Eva je imala loše iskustvo sa Bikovićem, Milošem Bikovićem, glumcem. Ne znam. Branko kaže, misli da zna ili misli? Ili je čitao novine? Ili... Nešto mi je poznato sa Levinestra. Eva? Pa kao što sam se borila za solidarnost, tako isto kad sam se ja borila za Lečića, ja sam se borila i za Bikovića. Mm-hmm. I za sebe, i za vas, i za to da naša država bude pravna država. Mm-hmm. A onda sad ovaj slučaj što se desilo Bikoviću odjedan put, kao to je slučaj, a kad mi ovde kod kuće stradamo, onda nije slučaj. Mm-hmm. Tako da je tačno.